Oktobar 2018. godine počeo pripreme vezane za izložbu u Luvru su već skoro privedene kraju i zaista ima malo stvari da se odradi. Dosta je kompletirano i cijela priča je negde stavljeno u jedan koncept ja od milion dolara. Gledali smo na jedan način da prikažemo cijelu priču u proteklih godinu dana. Kada kažem smo, mislimo meni i mom timu. O tome kako ću prikazati sebe kroz sve ono što se dešavalo. I baš ova priča, ovaj blog bi trebao da bude u tom pravcu da, iako su radovi fotografisani i fotografije otišle u štampu, ja praktično ležem i budim se sa platnima koje ću nositi u Pariz sa sobom. Nekako uvek mislim da su nedorečeni detalji i da tu još može više da se radi i da se pokaže ta neka tekstura tkanine, kose, kože i sam taj čin, njihovi pogledi. Još da ta cijela priča o odnosu dvoje ljudi. Vidite, iz ovog ugla često, i ne samo iz ovog ugla, iz raznih uglova posmatram svoju sliku i često ih, ne samo ovu, nego sve druge, dorađujem i preoblikujem. I mislim da ona u principu svaka živi i svaka negde u sebi ima trenutak novog dana i nove esencije svega onoga što mi se dešava. Za mene je jedan period koji sam negde pisala kroz ranije blogove i ta priča o želji da izađem iz provincije i priča o želji o promeni posla, nekako se na jedan način drugi otvaraju nova poglavlja i javljaju se novi galeristi. To ne znači da ja treba, možemo i da srljam u celu tu priču, ali lepo je kad vas pozovu i kada ljudi od struke osete ono što vi radite i kada komplimentiraju vaš talenat, vašu energiju i celu priču, što je po meni fantastično, motivacijono i onako inspirušići za dalje. U principu, negde taj Pariz je već bio najavljen i očekivan. I evo sad, dok ja slikam, samo da vam pokažem da, iako su koferi skoro spakovani, ja još malo. Imam negde da dodam par rečenica, par slojeva. I mislim da će to trajati skoro do samog puta. Da će one da dobiju svoju pravu formu kada se tamo nađu na zidu Expoa. Nešto što mi je
jako bitno jeste da imam podršku mojih prijatelja, dragih ljudi, moje porodice i škole u kojoj radim. Tako da mi je mnogo lakše negde se otisnuti i pokazati sebe na onako baš pravi način, što je isto jedan veliki plus. Tako da ne mogu da obećam da se neću javiti još koji put do odlaska u Louvre, ali evo neka ovo bude najava i neka bude poziv za sve vas koji ste u mogućnosti da budete u Parizu tada, 19. 20. 21. oktobar i da posetite jednu fenomenalnu priču i koncept i viđenje umetnosti uopšte, gledajući sam prostor gde se sve to održava, gledajući broj učesnika i galerija koje se tu nalaze, takođe tradiciju samog ekspoa koliko već postoji i funkcioniše sve. Tako da sve to ima jednu svoju težinu i ja mogu da vam kažem da prosto jedva čekam i da onaj moment kad sednem u autobus, pošto ću ići ovog puta autobusom, nekako to putovanje za mene će biti onako da udahnem punim plućima i da se otisnem i da pokažem sve ove moje krive, prave, ove uzdahe i na jedan način da predstavim sebe u možda malo drugačijem svetlu nego što je bilo prošle godine. Evo, da vam pokažem, tu sam okružena sam slikama i posmatram ih iz raznih uglova, gledam detalje i uživam u njima. Što je super, evo u ovom trenutku to delim i sa vama. Tako da, sve u svemu, hvala vam što ste tu. Hvala vam što pratite i što komentarišete negde, ne sad baš toliko javno na mom profilu, ali što se javljate ovako i što želite svašta nešto da znate i da dobijete odgovore. Sve u svemu, i to je negde bitno za umetnika. Hvala vam što ste ispratili ceo ovaj opus, odnosno stvaranje slika i što ćete negde u jednom trenutku moći da i budete uživo u Luvru sa mnom. Ovog puta, za razliku od prošle godine, pravit ću snimke koje ću postavljati na YouTube-u i verovatno će biti u onom kontekstu duhovitosti, ali gledat ću da zabeležim što je više moguće celu tu priču, koliko je to impozantno i onako svetsko dešavanje. Eto, toliko od mene za danas. Hvala vam. Sve znate. Subscribeujte, šerujte, lajkujte. Do sledećeg puta.